Nastavljamo naš jutarnji program, kao što smo već najavili, profesor, to jest doktor Predrag Kone. Primarius. Primarius. Ovoga jutra sa nama, doktore, prvo što sam vas pitala je kako ste. I da li stižete ikada i u bilo kom trenutku da se odmorite, pošto narod vama veruje, svi vas zovemo u emisije, da dođete kažete nešto. Tebi je krizni štab 24 sata. Ali zaista, rastrzani ste. Pa to sve zavisi kako prespavam noć. Ako je noć dobro prespavana, onda sam ja čitav dan dobar. Ako nije, onda je normalno... Ali, doktore, od Marka Kona, tvog bratanca, smo čuli da si muzički talentovan. Da li gledaš ove spotove kako Italijani prkose koronavirusu, pevaju, sviraju saksofon? Evo vidimo da je neki naš pevao, Makedonci pevaju. Je li muzika... Slušajte, kad je bilo bombardovanje, ja sam živio u zgradi gde je bio i Tirnanić. Bogdan Tirnanić? Da, da, Bogdan Tirnanić. On je napisao jedan članak da sam ja svaki dan pevao i da sam ih uveseljavao i to je meni najveća pohvala koju sam imao. Tako da... Jedna čekamo da se sve ovo završi pa da možete nam zapraviti. Jedan put da budeš gost pa da nešto i otpeva. Malo relaksirano. Doktore, juče zaista je bilo onako malo dramatično. Ako se ne ozbiljite, čeka nas italijanski scenarij, doktor Stevanović, strahom od italijanskog scenarija, ukoliko se ne promeni ponašanje građana. Dan kad je umrlo sedmoro, on je napustio konferenciju za štampu, vi ste ostali. To je delo jako dramatično. Zajedno ste otišli, da. Pa jednostavno, taj dan je sedmoro ljudi nas napustilo, a istovremeno, pazite, lekari doživljavaju pacijente, jednostavno sudbinski vezane za njih i takav događaj sigurno nije lak, pogotovo nekome koji je najodgovorniji za lečenje. Znači, pogađa i sve nas ostale. Mi epidemiolozi smo prihvatili, ajde da kažem, solidarisali se sa takvim jednim stavom. Mada mora da se ublaži to i da se kaže da cilj svega toga nije neko prekorevanje, koliko molba, koliko apel, koliko ne znam šta više. Evo, psihološko upozorenje građe da mora da se postoje. Da se motivišu dalje, da shvate da postoje... Postoji velika borba za te živote. Ja sam to tako doživao. Dobro, moramo i da shvatimo i negdje da podsjetimo. Doktori su u ovom trenutku najumorniji. Zaista, neko se trudi i kad nešto ne uspe, naravno da je udarac mnogo veći. Doktori su ljudi, puknu. Shvataju to i lično da nisu uspeli u nečemu. Zaista moramo to da razumemo. Najmanje što možemo da uradimo je da ostanemo u svojim domovima. I to i dalje ostala prva i primarna stvar. Jedini zapravo apel koji mi možemo i u ovom trenutku i kada se vratimo nekoliko dana nazad, to je nešto što je najosnovnije. Čujemo, uključujemo ljude iz celog sveta, svugde je ista situacija. Čak i u onih zemljama gde je bilo različite metode, gde nisu shvatili opasnost koronavirusa, verovali su grip, sezonski, nek umre, ko umre, to su prirodno odabiranje, šta sve nisu preduzeli. Međutim, sad, evo vidimo, Putin je neradnu nedelju propisao. Niko ne sme više da izlazi iz kuće. Evo vidimo i u Švedskoj koja se dosta ponašao različno. Kaže, eto, mi smo vikinzi, ne može nama ništa korona. Sad manje više se primenjuju iste mere u svakoj zemlji sveta, osim onih zemalja koje negiraju koronu. Da. Pa mi imamo... Ajde kažem sreću, mada nije to samo sreće, to je i tekako imala uticaj i vlast, pa i stručnjaci koji su neke stvari predlagale, da smo na samom početku uveli vanredno stanje. Ono što smo mi na početku uveli, sad uvode na kraju svi. Da, ali nismo u velikoj prednosti. To je to, ja se nadam da će to da se najzad vidi, mada se vidi već, ali ne vide svi jednako. Mi praktično dobijamo drugu nedelju. Bez obzira što imamo 23 za sada smrtnih ishoda, kad uporedite sa ovim brojevima koje čitamo, to su zaista mali brojevi. I mislim, teško je to reći da su mali brojevi. Svaka smrt je i tekako značajna i borimo se protiv toga. Ali ja kad sam rekao i ovih poslednja dva dana da sam umereni optimista, ja... Što znači da je umereni optimizam? Pa to je sa svim mogućim ogradama da će možda da se desi. Evo, neki drugi lekari šalju katastrofične prognoze,
ljudi se boje kao da smo pred smakom sveta, kao da je Božja kazna, ne znamo šta je ovo. Sad su ovaj, Amerikanci su izbacili po matematičkom tom modelu da može biti, ako rade na tom socijalnom distanciranju, 240.000 umrlih kod njih, ili ako ne rade i kapuste baš sve, da je 2,2 miliona. Međutim, ti matematički modeli podrazumevaju ubacivanje određenih konstanti, određenih parametara, a ovo je dinamična stvar, ona se menja, nije jednaka, nije isto da li smo mi uveli na samom početku vanredne mere ili treće nedelje, ili da li se nalazimo pred dolazak toplog vremena ili ne. Tako da, po takvim istim matematičkim modelima, kod nas bi broj umrlih bio znatno veći, cifru... Da se ne preduzima ništa. Sa preduzimanjem mera. Međutim, neću tu cifru ni izreći, jer je, ne znam čemu bi služila. Pa je zastrašujuća. Da, pa u odnosu na ove cifre koje slušamo, čak ni ta cifra nije toliko zastrašujuća. Ali mi imamo još dve ozbiljne nedelje. Pazite, i prošlog puta sam rekao dve nedelje. Međutim, mi smo izgleda još jednu nedelju dobili. To pomeranje, istina, sa većim brojem žrtava. Znači, nemamo taj nagli skok da ide iz dana u dan da raste. Jednostavno, to se nije desilo. Ali, doktor, imali smo u Španiji. Za 20 dana je od jednog mrtvog se došlo do 1000. Jer nisu na vreme sproveli mere koje su bile neophodne. Vidite o čemu se radi. Smrt dolazi otprilike 3 nedelje nakon zaražavanja. Znači, treba je otprilike u proseku 7 dana da se ispolji bolest i onda za 2 nedelje dođe do takvog, u stvari i ranije dođe do pogoršanja, ode na respirator, a otprilike u proseku za 2 nedelje ti koji su umrli, znači, od samog događaja 3 nedelje prođe. Zato je sada to naše, ta neka nedisciplina koja se proziva, imaće posljedice za 3 nedelje od događaja. Znači, tada ćemo brojati mrtve zbog toga. Znači, ovo što sada brojimo i ovo što je novozaražene i, nažalost, smrtne slučaje, to je ovo što se dogodilo pre 7 dana. Ne, novozaražene, da. Novozaražene pre 7 dana. A ove što su umrli, to je nešto što se desilo još pre 3 nedelje. Pre uvođenja vanrednog stanja. Ne, ne. Već u vanrednom stanju. Mi smo praktično... Ja sad ne mogu setim da li smo imali smrtni slučaj, ali vrlo... Ne, ne, uveli smo vanredno stanje pre smrtnog. Niko, svi su bili živi. Apsolutno, svi su bili živi. To i jeste, zato i kažem, mi nemamo sa kime da se poredimo. Mi smo, što kažu, dobro. Prva zemlja koja je na vreme, blagovremeno. Skočili nekako drugačije. Ne znam baš da li smo prva, ali ne mogu to da tvrdim, ima oko 200 zemalja, mislim, sveta. Ali od ovih koje poznajemo i koje pratimo, tu smo zaista odmah čim se import registrovao, odmah par dana posle toga smo uveli vanredno stanje, možda 4-5 dana. I zato ćemo, mislim, već sada imamo rezultat, a druga je stvar što nismo zadovoljni, to je i normalno. Imamo normalno ekonomske posljedice koje ćemo imati zbog toga. I tu se sad negde nalazimo da vidimo šta nam je najbolje. Mi koji se bavimo preventivom smo jasno rekli da treba što manje kontakata. Šta god to značilo, kakve god to mere donelo. To znači niko ni sa kim da ne kontaktira. Ali doktor, ako se najradikalnije mere preduzmu, znači nema izlaska iz kuće, za koliko koronavirus pada? Onda, ako je apsolutni na zabrana kontakta. Pazite, znači, teoretski je nemoguće ako virus izgubi prostor, a prostor je telo čoveka, i kontakti, jer on s jednog obolelog ili taj ozdravi ili umre, mora da pređe na drugog da bi opstao kao vrsta. Ako nema gde da pređe, ako nema kontakata, on jednostavno nestaje. I to je, da kažem, zato sam to ja nazvao posljednja slamka spasa. Ako bi krenulo ovako uzbrdo,
i broj obolelih i da nam počnu da se javljaju smrti sve više. Znači, ima ta slamka spasa, sve se zatvori dve nedelje, svi ćemo preživeti te dve nedelje i tada nema teoretske šanse, on će ponovo početi... Imali bi narednih nekoliko nedelja one ljude koji su bili zaraženi pre tog momenta, dakle imali bi mi... Počeće, ali dve nedelje je dovoljno vremena da se oni ispolju i izoluju. Evo, samo statistika od malo pre, čisto da, ako se ne varam, sad sam proverila, 6. marta smo imali prvi slučaj zaraze u Srbiji, 16. marta su uvedene vanredne mere, dakle 10 dana kasnije, a tek 20. marta smo imali prvi smrtni slučaj. Što znači da kažemo da je to osoba koja je zaražena bila pre samih mera. Ali, doktore, počeo pakao u Srbiji, na sahrani vladike samo 4 čoveka, Brena gubi kosu od koronavnog virusa, Ivica Dačić kaže, ja sam najveći zdravstveni rizik za moju porodicu. On je čovjek koji je bio u Kini, sretao se i sa verovatno i zaraženima. Evo sad i za doktorku koja je postala doktorka Darija kao Merovin Moro. Kad sve to ljudi čitaju, oni su u jednom haosu. Evo, predsjedniku pozdravilo, stres i umor mu ugrozili zdravlje, iako i on sam kaže da on spada u kritičnu kategoriju, to je ugroženu. Ovo ima uticaj na sve. Dakle, nevezano za one koji zaista se zaraze koronom. Ali, doktore, mi umiremo uglavnom od stresa. Najteže bolesti su proizvod stresa. A živimo u najstresnijom vremenu naših života. Možda je samo NATO bombardovanje tako bilo. Stres je sigurno okidač za kardiovaskularne, za insulte. I opasnije je stres od koronavirusa, od svega. Ukupno gledano, sigurno, mislim, na kraju krajeva ovdje je svega, mislim, kad kaže čovjek svega, to je jednostavno, odmah se ugrizna za jezik, ali 23 imamo umrle za koje znamo da je od koronavirusa u Srbiji. To kad se uporedi sa kardiovaskularnim insultima, bilo kojim ili cerebrovaskularnim, to uopšte ne može da se upoređuje. Međutim, podcenjivati virus, što opet si ide... Evo, doktore, pocenjuju na društvenim mrežama, prave šale i onda licitiraju da li uopšte može da se umre od koronavirusa. Kaže, ne može se umre, to je grip, nego oni ljudi umiru od svojih bolesti, a svaki grip bi ljude sa smanjenim imunitetom pokosio. I svake godine taj sezonski grip pokosi sve te ljude koji imaju kardiovaskularne probleme, astmatičare, razne hronične bolesnike, oni su prvi na udaru svake epidemije. Evo, ti si cijelo život se baviš epidemijama. A posebno gripom. A dobro, posljednjih godina ne je toliko. Dobro, ali ti si se borio i protiv svinjskog gripa, i ptičijeg, i SARS-a, i MERS-a. Niko i ne zna da je nama bio ptičiji grip ovdje, vijetnamski soj, onaj isti što je tamo pobio ljude. I da smo ga mi uvatili i ja opet zovem herojski veterinarski institut u Kraljevu, uspio da ga uvati i da ga čak i izoluje. Ptiči grip. Taj ptiči. Ali sad evo prođe vreme i kažemo, ma to neko izmislio, neka farmakomafija da bi prodala vakcine. Evo, posle svinjskog gripa bila je uhapšena Svetlana Vukajlović i još neki funkcioneri zdravstva da su oni zaradili na tim vakcinama, oni su sad oslobođeni, to se pretvorilo u neku aferu, ispalo da to je izmišljeno. To su zaista ozbiljne epidemije bile, od svinjskog gripa je umro 187 ljudi ili 160, ne znam koliko. Ne, 137 u prvoj godini i još 24 posle u drugoj. Ali i sad nam umiru, imali smo i pre neke godine 63, taj isti, da smo se tada izvakcinisali, ne bi imali toliko smrti. To je sigurno. E sad, pazite ovde, tada je bio racional, ja to obično volim da kažem. Znači, racionalno je bilo opet odlagati, pa onda obezbediti vakcinu. Znači, težište je bilo na vakcinu. Državni odgovor je bilo težište i državni plan je bila vakcina. Ali, doktore Kon, i tad si bio u epicentru te borbe protiv epidemije. Mi sećamo, i tad su političari učestvovali u tome, Boris Tadić je u televizijskom dnevniku vakcinisao. Tad je bilo vakcine. Nevolja s koronom je, niti ima vakcinu, niti ima lek. I jedinu preventivu za koju i mi znamo, koji nam i stručnici govore, je da se izolujemo. Pa tu se vraćamo praktično u 18. vek. To je jednostavno istina. Nemamo ni leka, nemamo ni vakcine.
i radimo ono što se tada radilo sa ogromnom razlikom što imamo ovakve telekomunikacije. A tada je samo sila radila. Ovde je situacija da, znate kako, vanredne mere jesu vanredne mere, ali sila se, mislim, da kucnemo drvo, ne primenjuje. A je opasniji bio svinjski grip po posledicama? Umistvenije bio. Ovde je problem što se više širi nego svinjski grip. To recimo se ja ne slažem sa mnogim mojim kolegama. Evo sad, ljudi, različite lekari o različitopodi pričaju. Ovde gostuju svi, pa svako priča svoje mišlje. Da, pa slušajte, mi nikada nismo jednoglasni po tom pitanju dok ne dođemo do istinih tih podataka, a ti istinih tih podaci će tek doći kad se sve završi i kad se urade istraživanja koliko je taj koronavirus raširen. A ta istraživanja smo mi uradili posle pandemijskog gripa i pokazali da je u Srbiji bilo zaraženo preko 1.600.000 ljudi. A kad se ja rekao da će biti oko 2 miliona, ja mislim da je to ostala zapamćena izjava. Ti će nas uboći koja će biti 2 miliona mrtvih. Ali je moralo tada, to je bio jul mesec, dobro se sećam, jer niko živ nije reagovao. Uopšte, ko da se ništa ne dešava. Posle te izjave pojavili su i plakati, posle toga je počelo da se ozbiljno o tome radi, pa su bili svi, setite se, po saobraćaju su bili plakati stop pandemiji, bilbordi su bili stop pandemiji, pa onaj džingl što je išlo na televiziji. Mi smo tada imali vremena da se pripremimo. Imali smo celo leto. Nas je preskočilo, jer je u aprilu počelo u Meksiku. Preskočilo nas je, pa nam je to tek stiglo. Prvi slučajevi su bili u junu, negde 24. juna. Pa je onda došla Univerzijada, pa Exit, mislim, pa Guča, pa smo onda se spojili sa Evropskim centrom za kontrolu bolesti, pa su oni došli kod nas, pa smo tada napravili prvi sporazum. Tada mi nismo još bili ni kandidat. Tako da iskustva iz te pandemije su ogromna i šteta što je afera je praktično bila dominantna umesto preispitivanja. Hapšenje i farmakomafija i Novartis kao multinacionalna kompanija koja je to avansirao. Ne, ali ja sam mislio da će to kraće trajati, da ćemo se vratiti na preispitivanja i da naučimo. Da ćemo neka iskustva. Doktore, moram samo da vas pitam. Ja znam da ne volite u ovom trenutku da govorite o potencijalno nekoj budućnosti i kada sve ovo prođe, ali hajde samo na trenutak da se zamislimo, najavljujemo te neke krizne nedelje, da li smo sad u žarištu, kada će one doći. A doktor, ti stalno najavljaš dve nedelje, sad ne znamo koje dve nedelje. Pa jeste, zato što se stalno pomera. Onda kad to počinje da opada, dakle, broj zaraženih, kada se jačina tog virusa smanji. Jesmo mi na piku sad? Nismo još. Čekaj, još će strašnije biti, znači, pa kao se sprema. Evo naslovna strana. Nemojte, tako. Htela sam nešto mnogo lakše da pitam, sad se otiši opet u neki pakao u Srbiji. Pa ja čitam naslovna strana. Kada dođemo do te, da kažemo, amplituda koja će početi da pada i kada eventualno se i završi vanredno stanje, kako mi da znamo da taj virus i dalje nije tu i da li postoji mogućnost za njegov novi nalet? I da se vraća. Kako ćemo mi živjeti? Da li ćemo živjeti na toj distanci neko naredno vreme? Koje je to vreme o kome govorimo? Ide leto, mnogi će požarati strane zemlje. Da li će odustati više od toga? Neki kažu, evo, Trump kaže da će do avgusta, neki kažu do jesen, neki kažu dve godine. Zato što niko ne zna koji je potencijal virusa, da li će opstati preko leta. To je glavno pitanje. Prvo, nije tačno da rečeno je čim dođe visoka temperatura, ogreje sunce, pada koronavirus. Mi smo imali te dane. Zašto se pojavio u Africi? Evo, Australija, 4 stepeni, pa se pojavio. Nema, ali tamo nema snagu i brzine prenošenja kao što je recimo sada u Americi, još uvek u Italiji. U Italiji je, mora opet čovjek da se, izgleda da je prešao, da je počeo da pada. Ali to sa smrti se još ne vidi. To je ono što sam rekao, smrt i dalje su stravične brojke iz Italije i Španije. Zato što smrt dolazi kasnije od samih događaja. A ovo je počelo, ja sad ne mogu tačno, ali mislim da treći dan pada. U Italiji da je u silaznoj puta. Da. Možda treći ili četvrti, možda i više. Nisam sad sigurno. Doktore, šta mi sve nismo čuli? Te samo napada Azijate, te neće Evropljane, te napada muškarce, neće žene, pa neće decu, pa neće mlađe. Pa onda. Pa i ja sam pričao da će to Kina završiti sve. Da neće u Evropu? Čekaj, ti si verovao da neće u Evropu? Verovao sam.
da će ostati... Da će ostati samo u Aziji i da će biti samo u Kini. A zašto? Zato što istorijski taj virus SARS-a ili uopšte koronavirusi nikada nisu pokazali takav potencijal da naprave pandemiju. I sada čovjek kad tako promišlja i ako otvoreno govori, onda je nužno da se prati dinamika. Kad je šta rekao? Ako ti sad izvučeš ono što sam rekao tada, pa zlome namerno staviš sada... Tvoje izjave toko mogu. Tako, mogu da me unište. Mislim, ovo je eksperiment ne samo za vas, nego za sve u svetu, niko ne zna šta. Evo, recimo, i šta da kažem? Ne možemo nagađamo to kako će biti kada prođe. Pričama, Svetska zdravstvena organizacija kaže ne nosite maske, a mi smo izgubili mjeseci da dobijemo maske. Nismo ih imali, sad ih imamo, ne sada ne nosimo maske. Dobro, Svetska zdravstvena je stajala na stanovištima onoga što su urađena ispitivanja. Mislim, i istraživanje. Da maske nose samo zdravstveni radnici i oboleli. Da, to je opšti stav i uvek je bio takav. Mi smo to malo podigli da se nosi u zatvorenom prostoru kao što su marketi veliki ili pogotovo tako kad ih ima puno četiri u redu. Znači, ali definitivno, napolju nema razloga. Pa napolju, pazite, nose ljudi, ja nosim i napolju. Iskreno. Zašto? Jednostavno, svi mene... gledaju kako se ponašam i ja neću, i samo iz tog razloga. Dakle, ja ne mislim da je rizor. Kao primjer. Tako je. Kao primjer, a ne. Bolje je da se svi ponašamo jednako. To da ne bi sad citirao nekog ili će pogrešno me shvate. Ili si sa mnom ili si protiv mene. To je taj vojnički... vrlo jasno. Ali ako smo svi zajedno, onda svi zajedno se jednako ponašamo. Ako ima 10% nas koji neće tako da se ponaše, prave haos svima ostalim. Svima. I dovode do situacije da se uopšte razmišlja o nekim rigoroznim merama. I to u vojnim kolektivima da se zna kako se rešava. I zato kažem, možda to zvuči previše oštro s moje strane. Ali jednostavno trpe svi zbog tih nekih 10% kojima niko ne može ništa. Znači, oni prvo su u ubeđenju da im virus ne može ništa. S druge strane, znate kako, mi kad smo sve ovo preduzeli, pa onda je ovakva situacija, pa ne vidite nigde nema oboli. Pa onda počne ljudi pričaju, oni ovo sve izmišljaju. Da je ovo neka politika. Da je ovo sve izmišljeno. Da su Amerikanci... Da su uopšte to postoji. Možda koronavirus i ne postoji. Gde su te brojke? Kako da snimite? Neće Goran Stevanović da dozvoli da se slikaju njegovi pacijenti. Ja mu odajem priznanje za to. Ali gledamo stravične snimke iz italijanskih bolnica, nemačkih. Ali kad nemamo naše, postoje ljudi koji jednostavno pričaju kako to se uopšte ne dešava. Što da ne postoji koronavirus? Ja sam svoje vremena... Da nemamo 900 zaraženih. Imao sam ja problema za ovih 137 umrlih u pandemiji. Pričalo, masovno se pričalo, ma jak to uopšte nije ni bilo. To doktor izmislio. Sve izmislio, to je sve... Za neke izbore, za nešto. Dakle, politizuje se nešto što ne smije se politizuje. Jednostavno, to je jedna pretnja. Evo, doktore, Čeda Čupić koji se nametnuo i koji se reklamira kao Save Srbije još od... otpora od pada Miloševića, on smatra da on jedini u pravi. Juče izlazi sa stavom da koronavirus ne postoji i da je to vlast izmislila da bi digla popularnost. Evo, juče su oni izašli sa saopštenjem. Kome to može podigne popularnost? Kome to može? Dobro, profesora Čupića, ja poštujem i znamo se lično. Što se toga tiče, mislim da je to isto... politizovano potpuno. Ne, on se vraća za tom izjavom. Mogu samo da odgovorim da, sve jedno, koronavirus postoji, postoji epidemija u Srbiji i neću da polemišem sa takvim izjavama, uopšte me ne interesuje. I evo samo ja moram još jedan put da pitam, pošto još uvijek samo nisam dobila odgovore, uvijek negde odemo u drugim pravcima. Pitam, mnogi naravno veruju da život traje i sve to stoji. Proći će ti 14 dana i te 3 nedelje, život se nastavlja, ljudi imaju neke planove. Mnogi danas postavljaju pitanje šta ćemo raditi tokom leta, da li će biti bezbedno da odemo negde, da li ćemo smeti da planiramo bilo šta, koliko će to postojati oko nas. Da li ćemo letovati u karantinu? Pa ja lično sam duboko uveren da nećemo, a
tako sam bio duboko uveren da neće stići u Evropu, pa je stiglo. Hoću da kažem, moram da se ogradim. Posle šeste nedelje zaista se mora očekivati da počne to polako da pada. To su te naredne dve. Koliko će i kojom brzinom će padati, to ne može sad niko da kaže. Zato što će biti i ostataka da se to nastavlja i tokom čitavog maja. E sad, sa junom mesecom, sa sunčanim danima, sa dužinom svetlosti i ultravioletnog zračenja i toplotom i tako dalje, ja kao neko ko se bavio respiratornim infekcijama, pa sigurno jedno 30 godina, ne mogu da očekujem da će ovaj virus opstati. To ne znači da će on nestati. On će se negde primiriti i nekako će opstati. I da će da se javi na jesen, na zimu. To sam jednom rekao, što ne platiš na mostu, platiš na Čupriji. Da li ćemo mi njega da imamo ponovo, to zavisi samo od virusa. Ako virus preživi leto, mi ćemo s njim ponovo da se sretnemo. Ostali su osetljivi ljudi. On ide dalje sve dok ne zarazi koliko može ili dok se ne primi vakcina. Znači, jedna od ta dva. E, kad bude stigla vakcina, onda ćemo ponovo imati antivakcinalne debate, onda će opet... Govorimo o tih 18 meseci za vakcinu. Evo ima, da li je interferon lek, da li je ovaj antimalarik... To će umeđu vremenu da se iskušava, da se pokušava, da se leče, pa će svi ti rezultati statistički se obrade, pa će onda se... Ali, doktore, ničim izazvan, evo, Katarina je svedok, ja sam lancirao lek protiv koronavirusa, to je solarium. I onda sam doživeo... M distanca po jedno ulaze. Evo, to je UV zraci, znači ne treba da čekamo leto, znači pravu solarium. I onda sam doživeo da vidim da jedan vlasnik televizije prisvaja to moje delo i postavio je solarium na ulasku u njegovu televiziju. I on lansira da je on pronašao lek protiv koronavirusa. Pa kada pričate, niste uzeli... Ja nisam patentirao. Niste patentirali. Da, ultravioletno... Ultravioletno zračenje. Pa, ultravioletno zračenje zaista se koristi za uništavanje. Ja šalim se i ja, normalno. Solarium je loši. Evo, kažu iz režije i oni potvrđuju kada ste vi to prvi rekli. Ima da se utvrdi kasan to. Mora da se utvrdi. Pre nego što je Pink postavio solarijume na ulazku. To skoro je bio i vlasnik jedne televizije sad. To samo znači da oni gledaju naš jutarnji program. I evo, doktore, hajde samo za kraj. Željko Mitrović mene najčešće gleda. I ako govorimo zaista o ultravioletnim zracima, ne govorimo o minut vremena izloženosti njima, nego malo duži period. Ne, to je za prostor. I to se koristi posebno u operacionim salama i u prostorima gde se inače dešavaju ove situacije gde ima puno... Doktore, nećemo vas više zadržavati. Puno vam hvala na vremenu što ste odvojili i što ste došli kod nas. Nadam se da smo negde ovim razgovorom pomogli svim našim gledalcima. Meni se svidao taj umereni optimizam. Da se ne plaše, ali da budu oprezni. Da. To je možda najpametnije. Hvala i vam. Hvala.